Ti rovina nego šta, lekovite biljke. Neću ovaj da tebe da stiče. Udri Dašo lepo. Udri, ne sme da bude blat uopšte. Udri. Čekam po me kupi da sok. Kupim 5 soka samo, Udri. Koliko si ja? Koliko mi ima kino toko mi nari? Znači mora da bude čisto, ne sme da ima granica. I ne sme da ima blato, vidiš li ovo? To ne sme da ima. Znači, niti primese nikakve, samo čista pirovina. Dobro. Ajde to s voljom. S voljom to. Je li tako, Monika? Da, s voljom. Ajde s voljom to. Bate, ja spustim se jedno. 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 Чак ми е отделът. Това ме иди в корпус да смечим.